Pustíme to jedem! Pustíme to jedem! Filipe, ovo je nekako... Ubi ga dijeta. U jednom delu bio tvoj najemotivniji klip, ali ljubav prva hrana. Ono sa nutricionistom kad se svađaš. Tako da, eto, možda ovako djeluje zanimljivo. Nama taj kad dan, si gladan, nisi sad da, svoj. Da, nama taj dan nije bio zanimljiv i ostao nam u pamćenju nekom kao nešto naročito zanimljivo, pogotovo Aleksandri, tako da... Ali ajde, eto. Znaš šta je fora, sad mi kaže Milica. Ono što je pisalo, to je ona fora, prvo ne možda jedeš dok ne uslikaš ono što si je. Sve si pojela. Nisu imali telefon za story. Mislim, vidi se iz priloženog da sam izgledao i pojao par za drugara. Možda ih i pojede. A zato nakrano. Si se inervirao jer nisi mogao da se ne dogradiš hranom dodatno. Da, da. Aleks. Šta da kažem, ništa. Lep klip, što da kažem, zanimljiv, smešan. Nekada smo, Aleks, čukali šerpama, a sada klanjamo granu. Strašno, Marko. Da, eto, situacija je bila ozbiljna, ali ovako kad se to pretvori u neki smešan klip, onda je to stvarno zanimljivo, a nije bilo baš zanimljivo. A Filip ima i svoju produkciju. Ma da, wow. Ono, car production. Da. Ima gomilu klipova dok je mene poturao da ga branim od mačaka po ekonomiji. I groma. Najjače jaj ti kad je grom. Tako da, ima li još ko šta da prokomentariše na carom glad? Da ne ode u ekstrem. Da ne ode u drugom smeru. Hoćeš Mark u ekstrem pa nemoj da... Nećemo. Ima dana kada ćemo... Friš breakfast. A i svađali smo se poprilično dosta. I previše. Ajmo da vidimo sljedeći klip. Ko je akter sljedećeg klipa? Kažem samo da te razumem ako je ovo bilo pre kafe. Sva sreća pa se ne snimam ove godine. Ovo moje gestikulacije i izrazalicu mi se uplašilo samo od sebe. Mogu misliti, pa što da kažem, ja sam cirku samo po sebi. Ali bilo mi zanimljivo zato što, vidi, nikad nisam normalna, tačno, ali nikad u životu nisam pušila cigarete i ovdje sam propušila, nažalost... Dobro se odredi. To je najveća stvar koju mi je tak i zamirio, čak posle na kraju počeo da mi šalje cigarete i onda posle naravno određene vrste koje ne mogu, da kažem da ću dobijem trovanje pluća. Tako da šta da ti kažem, pre jutarnje kafe, tako da verujem da me mnogi razumaju, pušači. Janjuš, jel te uhvati nostalgija kada vidiš ovakve face i reakcije? Dobar dan. Da, sam vidjeli ste ovu facu trenutno u ovom... ta me faca sačekala u etno selu kad sam upadila svetla. Verujem da ti je duboko urezana. Da, samo što je bila u zavojima. Kada je? Sačekat ćete opet samo sa Leom. Neće, već si u kompjuteru, u sistemu si već. Nema više. To onda kad si šipkom otvarala... Ja sad kad zovem 92, oni znaju da sam ja. Prepoznaju ti glas. To je istina, da. Odmah kažu, znamo zašto zoveš. Po mojoj babi nekad u hitnoj pomoći, tako su isto prepoznavali glas. Imala je hipohondrič, žena je izmišljala svaki dan da umire. Znaš što ona ne pije kapu, ona ovako bude cijela. I kako postaje čovjek da me ne voli? I luda, i ovako i onakva, ali ne mogu da mi ospore da sam beskreno humoristična i da opet u svom tom ludilu ima neke draži. God da ste naši. Naši smo, tako je. Da ne upotrebim neke druge izraze. Sunce, blago. Majo, si ovako izgledala kad si šipkom otvarala prozor po etno selima? Da, samo cijelo u zavojima. Da, ali sam ga dočekala sreća pa je došao sam, njegova. To nije situacija u kojoj si iskakala iz žbunja. A ne, to sam sa Fikijom. Fikijom sam iskakala iz žbuna. Aha, dobro.
Slađo, kako se tebi čini tvoja drugarica? Na njoj naravno lepo. Savršeno. Pa nije, baš sam na klipu pored nje upravo ovdje u majici. Baš joj objašnjam, govorim joj. Pa da, kažem joj, Majo, dobro, kažem joj, Majo, smiri se, nemoj tako, nemoj, ali kakvi to je. Ali na što mi je najfascinantnije, Marko, što ona ne pije kafu. Ja je molim da popijemo kafu, ona ne pije kafu. Misliš da bi kafa rešila situaciju? Potpuno. Sigurno sam. Ne, kad počne da pije kafu, a to ćemo promeniti. E, mi se to rešavalo kadom, svima bi nam bilo super. Tako da meni ovo top, ekstra. Tako da, eto, 9 mjeseci ovdje. Kad gledam s polja, super mi je. Da. Odavde dok sam gledao već je drugačije. Obožavam je, to je najbitnije. Matora, kako se tebi ove face čine? Apsolutno tačno ovi natpisi gore. Tako sam i ja, ako ne popijem kafu. Pošto Maje... Samo ne znam gdje su ovu našli što je pre kafe ovakva, ali dobro. Da, sranjo svaka čast. Nije, ali Maja je takva, generalno. Ja gotivim to kod nje i najviše sam gotivila, koliko god Janjušu nisu bili smešni, ti klipovi meni su bili zanimljivi uvek, ono s papučom i sve. Iz rehaba. Tako, dan. Će biti to. Dan danas su aktuelni. Ajmo da vidimo sljedeći. Šta je na redu, pa da prokomentarišemo. Uopšte meni ništa nije smešno.